Stefan Karić kao jedan od favorita realitija Zadruga 3, čim je napustio imaginarijum, vratio se svom životu i ono što je prvo uradio je to da je otišao na pomen svoje velike ljubavi Dijane Milojković, koje je veoma često pominjao i kako on kaže, nije mu izlazila iz glave. On je ekskluzivno za nas otkrio kako se osjeća nakon pomena, kao i to da još uvek voli pokojnu Misicu, ali smo se dotakli i njegovih hejtera koji ga uporno optužuju da koristi bivšu ljubav kako bi dobio veći publicitet i popularnost. Ni dan danas ne mogu da shvatim da je nema više među nama. On i ja smo baš mnogo toga proživeli i preživeli, počeo je Stefan vidno tužan. Krivo mi je samo što je nisam video tih par dana da je kažem neke reči, posljednje reči, da to kažem. Ali dobro, da ne bude da patetišem i ne znam ni ja šta. Ima raznih budala koji pišu da preko nje želim da skupim pratioci ili da budem medijski ispraćen. Budalaština. Jako je tužno bilo na pomenu. Nastavio je Karić pa ispričao detalje Dijaninog pomena. Drago mi je da sam je video roditelje, da se dobro drže i da su jaki i kao što su bili u celoj toj borbi. Nekima nije jasno kako je još uvek volim i zašto smo se rastali. To koliko je volim znaju samo moji najbliži koji su pored mene i koji su bili prisutni u dosta situacija. A i ona je veoma dobro znala koliko je volim i znam da i dan danas zna, zaključuje Karić.